água. Aí, aí, então. Dai, Morgo! Bravo!
Oi, bas, lebar gue binti waktu. Lama Rense, bas. Ah, così ti posso bene. Gore! Ja ti pas! Viva le Kiel! Ajde, ne. Daj, ne mraza. Ajde, ne. Ajde, ne. Bravo, dobra ideja. Pas! Dobre, polako, Sergej, polako. Dalej, ste. Tako! Udar je, rekao mi! Šupi je, abe, opi! Nazad! Nazad! U niski blok! I ne daj njemu da primi opi! On je se da primi lopu. Ajde.
A dalje je moguće da on. Pa, sredinu, pa. A, dve, kako. Ajde, bele, uzmi to. Brže, zaru. Čista. Vrši pas. Dejan, vrši pas. Ne, ne izlazi. Ne izlazi, toliko. Ne moraš da dođeš na lopku. Dođi, Boki. Stav. Nemoj da vas teram da se krećete, da dolazite u prostore. Zove. Jednu dobru odluku od početka do vremena niste doneli. Idi zagrevaj se. Ajde, izvedi brate, kratko, ajmo dođeš. Ajmo Deja. Brže, ajmo. Bez znaka, ajmo. Logo je šuter 45, ali stavlja trojicu u zidu, ali nisam vidio što... A šta će ti četiri šutira sa 40 metara? Kad može? Skupi u sredini! Skupi u sredini! Ima baterije, baba. Ima, ima. Skupi! Idi za drugu. Mora! Gledaj ovo. Ajde! Sam! Ne, Bože, moguće! Nastavi! Prijem, pričaj, ej! Samo, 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 samo! Halo! Čekaj bre, to je ružno! Četiri vas! Mnogo ružno! Gde ćeš tamo više? Ajmo malo menjamo strane. Ej, ej! Stojimo, Mare, Dejane, stojimo! Dođi ovde, Dejane, izvuci se. Dođi ovde, beži gore, lajk. Beži gore, beži gore, ponesi je. Ponesi je. Vidi neko malo. Ajmo pas. Dale, dale, dale. Tvoj, tvoj pa, tvoj pa. Tako. Koji si ti, pa ne? Opet primam se. Jedva dobac. 12. šut, tako. Ajde.
kao veterans. Daj. Bravo, Arno. Ostavi lopu. Ok, uđi na skok, ok. Specijal. Ajde, pa bolje, nema pa skok. Specijal, ok. Ne, no, ostane, ostane na moj. Ok, to je specijal. Zaleti se! Pa nemoj se zaletati! Pa ne slušaj ti bile, slušaj mene! Zato što se zaletješ, ovo se dešava! Pa da li je moguće, bre? Rekao sam, ne zaleti se! O tome sam pričao cijelo polo vreme! Ne kuće lopti do što smo vam ide terena! Zatvori! Zatvori, Mare! Joj, vodi! Dazad! Dazad! Preuzmi! Kako? Kako, Nino? Kako ovako? Ti beka, on ne zna. Tišina! Tišina! Uče, kad ste deli špica, niste bili sebi. Daj! Bravo! Sad tvoja lopta, to je jeka! Vičo, da li je moguće? Pa javi se, uzmi loptu, bre! Pa uzmi loptu! Nazad! Pape! Napadni prostor, Rac. Znači, usprintaš, pa ne dobijaš loptu, pa se izvučeš. Zaro, uđi u sredinu, molim. Ej! Molim, uđi u sredinu.
Aj sam. Evo ga Vlajče. Brži pas, jači, ponesi se prema unutra. Pas, pas. Ajmo prema naprijed. Čisto! Križe ljepka dole! Ne ispadaj! Ne ispadaj! Ne dvojica, ne dvojica! Neće mi da vam se odbije jer ste statični, stali ste, ne mrdate drugo poluvreme. Nema trčanja, nema želje. Vodi momenat nula. Ajmo izađi ovdje. Ajde ga pa, pa, brže, ej! Bravo! Filipe! Zadnji kru! Tičo, to već tvoja mora da bude. Ti moraš stojiš na 7-8 metara da je pokupi živu. Aj, daj, daj, daj! Oj, Bože! Otvori se, Lajko, nisi rješenje. Nema, dej! Ne mora, pao! Da, ti možda. Vratimo se ima našu polovinu, pa onda se trkamo preko veće površine. Nema pote da ih jurimo, bolje da se trkamo. Dojšta obojica, Krčo. Lako, ne izlazi gore. Krčo, Sergej. Ne izlazi da se dodali nikom 16 metara do kraja. Stav. Krčo, Sergej. Čisto. Ej, da šal! Zut! Ovo! Gurni! Pa ne mogu će da neki skoči pored tebe, ma ne mogu, ne mogu! Ajmo, Vlajko, Vlajco! Ali Vlajco, moraš sada! Evo, leđa! Zut, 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 ovdje! A Zuri je ovdje brže! Ista, ista! Okrećeš leđa, Srđane, i okrećeš leđa igri, nemoj to da radiš. Krenuo si leđa, nisi vidio te, nisam viko, ne bih vidio. Ej! Ajde, slobodno. Ovako, ovako, ne zaleci, ne zaleci! Izlazi, dva ulazi. Pusti jednog beka, pusti beka na preuzimanje, ne! Joj, Bože, pa preuzeti jednog igrača bliži si lopti. Bravo! Brezo! Izađi tu! Eno izašao, dvoje. Ajde! Ajde! Stali smo, Zaro, nemate nikdo drugo poluvremena. Ušpicio si se gore. Neverovatno, Zaro. Ti u fazi napada igraš pica. Stali smo skroz, Zuco, Aco, nema nas.
Ne želimo da igramo fudbal. Ej, pa ne zaleti se, ej. Pa vidi šta se dešava. Pa kako nisam objasnio? Može se biti, nisam ja rekao, ej. Zoro, dođi na igru, čoveč. Bravo, Bojane. Bravo, Krčo, Vadije, Vadije. Nastavi, Dejane, nastavi, Dejane, veći. Ja ti pa. Pa juri malo! Skot! Ej! Dva u zori! Prva stativa i druga stativa! Gdje je drugi jak u zori na drugoj stativi? Može Goša, može Veljko. Samo! Daj mu loptu! A da, ne bolje! Halo! Ej, pa je li ti igra protiv deteta? Pa pogledajte koliki je! Uđe šacu na loptu kao da proti Mike Tysona voziš u duel. Odmah.
Trojka pribalo. Vidi šta se dešava kad trojka pribalo. Isprati ga, ne sve prođe na dupli. Bravo, deki. Ej. Hajde, Bali. Izmena je, ovo. Ja,
Idi uzmi vam. Uzmi, idi vam, slobodno, tražimo, dajte mu vodicu. Napadi ga, napadi.
Ajde, Ivane, potrči, jebo. A Ivane, potrči! Koji će ovdje nabri? Ej, Ivane! Sužavaj, Modriću, Čiča, Krčo! Idi do kraja, Duco, idi do kraja! Idi do kraja, bez faula! Ako? Ostavi vezni, ostavi krilo beka, nek vezni krenut, juri gore. Bravo mali, bravo, bravo Boki Kornija, bravo, bravo za dupli pas, bravo Bojica. Bravo Boki, bravo Duco. Korekcija, Vlajko, pazi Krle! Ima li vode? Ima li vode? Koliko ima kraja? Ja, minut dva. Ha? Minut dva. Sve razi. Ajde, Sergej! Mamo, je otra tasno, kimo zavu. Na glavom, pare, pravo, dajmo li. Ponesi je modro, ej! Ej! Gledaj. Ajde. Čuti je Marko ti! Ako nema to, nek Marko da tu! Ajmo kontra, gledaj! Gazi! Idi, idi, nema veze. Ovo je njegovo mjesto, bolje. Ne, izlaz,